Ukupan broj zahteva građana upućen call centru, koje su nadležnosti javno-komunalnog preduzeća Komunalac je 17. Od tog broja, u predviđenom roku, odnosno za 48 sati, rešeno je ukupno 14 zahteva. U izveštenom periodu radnici Komunalca su bili angažovani na uređenju grada, ozelenjivanju površina, kao i čišćenju ulica u centru Inđije. Direktor Komunalca Slavko Puvača predao je predsedniku opštine Inđija Goranu Ješiću financijski izveštaj rada zimske službe, što je bio jedan od obavezujućih zaključaka sa prethodnih sastanaka funkcionisanja sistema 48. Tako se moglo čuti da je u zimskom periodu za rad zimske službe Inđijskog Komunalca na putevima posuto 663 tona soli i rizle, a da su specijalna vozila za čišćenje snega potrošili 10.000 litara goriva. Kad je novac u pitanju, direktor Komunalca Slavko Puvača kaže da je za potrebe zimske službe potrošeno 3,5 miliona dinara. Direktor Komunalca je obavestio predsjednika Ješića da će zaključak o postavljanju mobilijara u osnovnoj školi u Čortanovcima biti realizovan do kraja sljedeće sedmice. Radnici javno-komunalnog preduzeća Komunalac su u proteklih 14 dana, pored svojih redovnih aktivnosti, odsekli 3 trula stabla kod kulturnog centra i na tom mestu posadili 6 novih. Posle dvonedeljnog izveštaja Komunalca na dnevni red redovnog sastanka funkcionisanja sistema 48 došao je izveštaj javnog preduzeća Ingas. Ni ovog puta nije bilo zahteva građana upućenih kol centru, a koji su u nadležnosti lokalnog distributera gasa. Referent za odnose s javnošću tog preduzeća Marija Milaković najavio je akciju isključenja sa mreže neredovnih platiša. Ukupan dug prema Ingasu iznosi 142 miliona dinara, a do sada je poslato 52 tužbe. Posle Komunalca i Ingasa svoje dvonedeljne izveštaje predali su i načelnici opštinske uprave. Ukupan broj zahteva upućen kol centru koji su nadležnosti uprave je 44, a najveći broj njih se odnosio na inspekcijsku službu. U proteklih 14 dana inspektori odeljenja za inspekcijske poslove kontrolisali su rad ugostiteljskih objekata i zabeleže jedno nepoštovanje opštinske odluke o radnom vremenu. I ovog puta je reč o diskoteci Plitvice. Odmah nakon te informacije reagovao je predsednik opštine Goran Ješić, koji je doneo obavezujući zaključak za odeljenje za inspekcijske poslove. Naime, načelnica odeljenja Zorica Rakar je u obavezi da pripremi izveštaj o poslatim prekršajnim prijavama u 2009. godini. Ostali obavezujući zaključci predsednika Ješića su se odnosili na javno preduzeće Komunalac i vodovod i kanalizacija. Tako je direktor Komunalca obavezi da za 30 dana predstavi plan sadnje za jesen, dok su nadležni javno komunalno preduzeće vodovod i kanalizacija u obavezi da unesu podatke u geografski informacioni sistem. Naredni sastanak funkcionisanja sistema 48 zakazan je za sljedeći petak.